so much. Od srca hvala, dobri večer, drage gledalke in gledalci, dragi prijatelji, cijenjena publiko ovdje u dvorani, kako je to lijepo kad te prepoznaju. Ja, divno. Evo, vidite, lijepo je kad te publika prepozna. Baš prije 5 godina sam bio u bolnici, znate ono, bilo je nešto me, ne, u glavu, ja sam mislio odo ja. Ali izgleda da je dragi Bog htio da još dođe malo i k vama ovdje. Da, pa mi je produžio malo. Ali nije bilo za šalu. 2 tjedna ni na noge nisam mogao stati, mislio sam neću više. Gurali su mojim invalidskim kolicima od odjela do odjela na preglede. Gura me sestra sva ponosna u kolicima, viče onoj drugoj sestri. Marce, vidi kog ja guram, ha? Znaš ti njega? A ovo njoj natra. Ma ti ćeš mi govorit, kako ne bi znala? Pa Zdravko Škender, val znam. Ja, prije svega, drago mi je da sam došao u Europu. A, ne, zakaj? E, ali ne budete samo vi u Europi. Zdaj smo pak i mi u Europi. Ja, zakaj bi samo vama hudo bilo, neki nama bu? Ja, gledajte, moja karijera traje 55 godina, ajde ono što se zna, jel? Kako je to počelo? Kako je to bilo? Vi znate uglavnom od 69. 70. Ali kako je počela 59. godine, ja neću pričati. Ja ću to otpjevati. Jedan od osječkih plesnjaka, ja mladi roker s gitarom, nisam se zvao Kičo Slabinac, zvao sam se Little Rocky. Mogao sam, to je bila 73. Mogao sam, viš moja generacija muški, jel? Sad se već sve više čuje u spavačoj sobi. Mogao sam. Ja? Dame i gospodo, ja sam još onaj drugarici i drugovi. Dame i gospodo, nisam zapravo, u početku mi je jedna ženska došla i rekla, toliko put ste večeras leki, dame i gospodo, jel vi uopće znate, Kiću, šta je to dama? Rekao, pa kako ne bi znao? Pa rekao, normalna, kulturna, lijepo obučena ženska. I, pa to rekao, ne? E, vidite, gospodin Kiću, moram vas naučiti. Pazite, dama, to vam je žena ili, kako hoćete, djevojka, koja se oblači na kredit, a skida za gotovinu. Ja, rekli su, Kičo, daj i koju šalu i koju vici ispričaj, ne? Da, pa evo sad sam ispričao. Znate, u ovim godinama, kad gledaš ovako koliko je to 55 godina na sceni, 26 ili 27 long play ploča, 50-60 single ploča, 10-15 CD-a, zlatni, srebrni, po 20, dijamantni, ovi, oni, i ko će to nabrojati, svih vrsta ploče, samo nadgrobnu nemam. A to bomo svi imali. Da. Pazite, ja kad sam bio u bolnici, onda, ja ne znam, jel to kažu da kad padneš u komu, da niš ne znaš. Maš ipak niš ne znaš, ja sam već bio gore. Jo, nemojte se smijati. Gledam čovjek s bijelom bradom, onako ko iz Harry Pottera, onaj bijeli. Rekao, proste, ko je to? Pa kada, to vam je Sveti Petar. Ne, to vam je ko ono u bolnici, čovjek poslije operacije, veli, doktore, je li uspjela operacija? Veli, nisam ja doktor, ja sam Sveti Petar. Ja tako, ja isto gledam Sveti Petar, rekao, sunce ti ljubim, gotovo je. I sad ispred mene je bila jedna ženska, starija,
ovako, ko naša, ne? I dođe, veli, Sveti Petar, proste, vi ste, sad veli ime i prezime, imali ste familiju, nisam. Muža, nisam. Djece, pa nisam. Pa šta hoćete reći, da nikad niste bili s muškarcem? Pa nisam. Ivane, donesi mi krila. Joj, bit ću anđel. Ne, bit ćeš guska. Da? I sad? Da. Onda su ispred mene bili jedan ovaj ateista i jedan agnostik. Kaže, oprosti Kiću, di smo mi to? Pa reko, izgleda smo u raju. Pa kaže, šta to ima? Pa viš da ima. Pa kaže, ko je onaj bradanja? Pa reko, to ti je Sveti Petar, pa šta govoriš? I sad pozove njih na red. Veli, oprosti, vi ste Sveti Petar? Je. A recite, Bog i to ima? Molim vas lijepo. Pa čekajte, jel bi mi mogli malo njega vidjeti, da malo s njim razgovaramo? Jel, još oni sigurni nisu bili. Veli, samo trenutak. Molim, gospodine, ovdje jedan ateista i jedan agnostik. Željeli bi vas vidjeti i s vama razgovarati. A dragi Bog veli, ma reci im da me nema. I onda sam ja došao na red. Veli, slabinac, ja sad hoću ono, ne možeš, znaš, ono kao da letiš, ne možeš hodati, hoću govoriti, ne mogu govoriti, u meni pokaže. Sad vidim, ja otvorio onaj laptop, to je već šesta generacija laptopa, bila to, mi ni nemamo još. Gleda i veli, slabinac, oj, sine moj, kaže, ti si u kreditima dovde, u dugovima dovde. Sine moj, ajde ti lijepo natrag, vrati tu lovu, sve to isplati, pa umri ko pošten čovjek. Sada se nije smijete, a? Sad vam je lakše, a? I vi ste, a? Ne, budete išli gore dok to ne vratite. Ja. Evo, malo smo se šalili, dame i gospodo. Od jedne sive žene. Kaj buš mi to bacil u facu? Nećo, Kičo. Sretan ti rođendan. A, pa kako si znao. Izajam. Grima. Stani narod. Da bi bilo lijepo da res ustanete. Sve najboljše za ti. Sve najboljše za ti. Sve najboljše, dragi ti. Hvala lijepa. Čekamo. Prav danes, Krunoslav Kičo Slavinac, danes praznuje rojstni dan tu kao Benediktov. Stvarno ste me... E, sad ako nastavim govoriti, znači ovako, mi obično ovim godinama stalno plaćemo. Hvala vam puno od srca. Sad mi je stvarno nije žao što sam Štajerac. Ja kaj ne znate? Je vidite, nisu ni oni znali. Ja ću ovu tortu pojesti sa familijom. Budete vi s menom to pozit? Ne, budete. Ne bom, kar ja imam cuker, viške. Ima viške cuker. Ja, ne bom, bom te gledala, bo se ja, moj djed, moj pradjed Franc Kren iz Podnje Ložnice kod Slovenske Bistrice. Bio je austro-ugarski oficir koji je došao u Slavoniju. U Čačince, tamo se oženio s mojom bakom Magdalenom Kraus iz Šikloša. Imali su kćerku i sina. Kćerka se zvala Elizabeta Hren, a ona je imala moju mamu, a moja mama je imala mene, pa kaj sam ja onda? Hren! Pravo za res, ne? Hvala lijepa, bili ste Kičo. Najbolja publika koju sam večeras imao. Hvala vam lijepa. Kičo, samo trenutek. Še eno presenečenje, tamle na platno ali pa na tole platno bova pogledala. Namreč, spomnili se bomo tvojih časov nazaj, ko si bil takole rokersko razpoložen in prepeval tudi v detih. En filmček. Nemoj to, ne volim ni gledati.
A potem pa greva dol, pa bo publika pogledala. Znaš ti, kad je ona ženska rekla, došla je kod veterinara? Ne. Pa veli, doktor, hoćete me pregledat? Veli, gospođo, vi ste pogrešili. Ja jesam doktor, ali ja nisam za ljude. Ja sam veterinar, gospodine doktore, nemojte. Ujutro kad odem, pa kad se pogledam u gledalo, izgledam čupava ko kokoš. Idem na posao, visim na punom tramvaju na vratima ko majmun na grani. Dođem na posao, šef me tera ko stoku da radim. Dođem doma da se malo odmorim, taman hoću leći, onaj moj veli, odi macice moja. A ujutro mi veli, diš se kravo, zakasnit ćeš. I sad ćete vi reći da sam ja došla kod krivog doktora.